neću ja. Baš sad usput sretnem gospodinu. Prija Draginu Svetu. Pa mi veli, a što ste se vi tako poneli, gospodin Vaso? Valje zato što ste ministarska familija. E pa tako šta ima? Ujak sam ti, najbliži sam ti, pa da bome da i mene zbog tebe čestuju. Znaš li, Živka, sedimo tako u kafani, pa ja ustanem pa kažem: odoh ja do moje sestričine ministarke na jednu kapu. A oni oko stola svi dižu kape. Zbogom, gospodin Vaso, prijetno, gospodin Vaso, hoćemo li se vidjeti sutra, gospodin Vaso? A meni milo i prijatno mi nekako, ko da me neko golica po trbuhu. Ama, otkad ja čekam da neko iz naše familije onako, kako da kažem, brate, da odskoči, da se čuje, da se vidi i da se prosi. Zar tolika familija pa nitko? Gde bi to bio? Mislio sam pre da će da odskoči Jova po pasi. Bio je bistro dete i nekako rođen za veliko gospodina. I sećam se, baš uvek sam govorio, ovaj će naš Jova daleko da dotere. Ali on, eto, ode na rog. Pa smo onda velike nade polagali na Kristinu, tetka Daci. Bila je bistra, lepo je učila škole, ali pomete se nekad. 9. joj mesec pao baš u vreme kad je trebalo da polaže maturu. I taman ja da dignem ruke, kada ti odskoči i uskoči u ministarke, a ladi joj vera živ i rekao sam ja mojoj Kati. Kažem ja da neko iz naše familije mora da ode visoko.